Još jedna emisija Otvoreno svemu Ozon Presa. Naš i vaš današnji gost je Milovan Milivojević, otac tragično nastradalog Milomira, u javnosti poznat kao čovek koji je poveo sudski postupak protiv direktora i rukovodstva MB Namenske u Lučanima. Gospodine Milivojeviću, dobro nam došli. Hvala vam na pozivu. Radoš Milovanović je preminuo u toku ovog sudskog postupka. Očekujete li da ćete sada doći do pravde i možete li sada uopšte doći do pravde? Pa kako stvari stoje u ovom našem sudstvu, u našoj državi? Izgubio sam više, znači, svaku nadu da može doći do pravde. Evo, 14. jula će 5 godina, sad za neki dan, kako je moj sin izgoreo. Mada, očekujem bar da ova dvojica neposrednih rukovodilaca budu kažnjeni, mada ne očekujem da će to biti neke kazne. Ne znam šta bih rekao, ništa mi ne znače njih dvojica, s obzirom da znam ko su njih dvojica, da su bili obični izvršioci. Da je, što kaže gazda svega toga, naredbodavac, da je bio pokojni direktor. Oni su bili samo izvršioci koji su slepo slušali i radili ono što on kaže. Da bi trebalo da budu osuđeni, trebalo bi da budu osuđeni. To je moje mišljenje. Šta će sud ovaj uraditi? Mada imam neku... Imam opet neku nadu. Evo, sad je sud počeo, kao što i znate, dok je direktor bio živ, imali smo 2-3 ročišta u toku godine. Sad je ovaj sud počeo da zakazuje suđenja na svakih 15 dana i pre. Ja mislim da je ovo, meni je već, ja ne znam ni sutra ni kako ću da idem, 134. put da idem u Ivanjicu na to suđenje. Svega mi je dosta i ne znam više dokle će ovo da traje i šta će da bude. Kako su izgledala ta poslednja ročišta? Jer se osjećam manji pritisak u sudnici. Kako izgleda ponašanje sudije, advokata, MB Namenske? Pa sve je se bukvalno izmenilo. Znači, rekao sam vam, znači, ja mislim da je sud u Ivanjici tek počeo da radi onako ko što treba. Da je ovako radio, da je sudija, javni tužilac i kompletno, znači, sudstvo u Ivanjici, da su radili svoj posao onako ko što treba, ko što dolikuje, da su poštovali pravo, pa ovo bi do sad valjda davno bilo završeno, jer bi trebalo 5 godina. Sve je čisto, svi su dokazi, svedoci. Izveštaj Ministarstva odbrane, to je zvanični državni organ ove države, inspektora rada, znači, sve čisto, crno na belo. Ne znam šta je se čekalo, ali prepreka je bio direktor, lokalni šerif, lokalni moćnik koji je preko 40 godina bio tamo gde je vedrio i oblačio, znači, te je svaka vlast je se menjala, i ministri, i premijeri, i predsednici, on je ostajao, znači, on je bio iznad njih. Na koji je način on to uspeo, ja mogu samo da nagađam. U stvari, ja znam na koji način je. Znači, tu su se okretale ogromne pare u našoj fabrici. Svi su bili zadovoljni. Sve je zadovoljavao i tako, i to je moje lično mišljenje, nije moje, nego bi ja mislim da to i cela Srbija zna. Tako je i ostao, znači i ostao toliko dugo i da ga nije smrt sprečila, da nije umro, još bi bio direktor. I ko zna koliko bi ovaj proces trajao, pa njima je u cilji bio, da se odlagali su ročišta kad su god mogli, te zbog korone, te zbog bolesti direktora, zbog bolesti
znači Toma Stojića zbog bolesti Vladimira Lončarevića, zbog korone. Znači, to bi trajalo u nedogled, išlo je se na to, išli su samo na to da to traje što duže i da se desi ovo što se desilo, da direktor ne dočeka i nije ni dočekao, na moju veliku žalost. Ja tvrdim, meni je najžalije što je taj, tog čoveka nema. Svi ovi drugi su, znači, bili u lancu, svi su krivi, to je lanac, znači, u rukovođenju fabrike, ali glava, alfa i omega je bio on. Niko, znači, nije mogao ništa da uradi bez njegovog znanja i bez njegovog naređenja. To je čovjek koji je svakog petka pisao naredbe, svakog petka, bukvalno ko u vojsci, to i vojna fabrika jeste. Znači, da on nije preminuo, možda bi ovaj sudski proces trajao. Ja sam i rekao par puta i ponavljam, ja ne bi dočekao, nego eto, njega je Bog uzeo, to mi je najžalije, jer on je trebao da plati, da završi tamo gde mu je mesto, za sve ove žrtve. 21 grobnicu je on ostavio iza sebe, 60 nešto invalida, momke bez ruke, bez prstiju, bez... Većina od njih je i preminulo, znači, eto, da bi predsjednik države došao na sahranu. Je li to jasna poruka i sudstvu? Pa ja mislim da ne može biti jasnija. Da predsjednik države dođe u jednu varošicu, što kaže, u jedno malo veće selo. Jedino šteta što imamo tu namjensku industriju, da dođe jednom direktoru. Ja bih shvatio da je to premijer države, da je bio ministar, znači, u nekoj vladi, ili da dođe jednom direktoru na sahranu, ja mislim da je tu sve rečeno. I da izjavi, znači, da izjavi kako je pokojni direktor ostavio dubok trag. To je izjava predsjednika države našeg. Njegov najdublji trag u Lučanima je, to je 21 grobnica, to su toliko ljudi, invalida, a sve ostalo, sportski klub, znači sportski centar, to su bazen, hotel, fudbaleri, pa to je sve iz fabrike. To je, znači, bukvalno sve je se finansiralo iz fabrike. To su sve pare nas, radnika. E, zato je se ginulo tamo. Da je uloženo, da je bar jedan stadion uložen u fabriku, jedan od ona tri, da je uloženo u proizvodnju, u opremu, bilo bi dovoljno i ne bi tolike žrtve bile, toliko ne bi ljudi nastradalo, toliko ljudi ne bi izgorelo, ne bi ostalo invalida toliko. Međutim, u fabriku nije uloženo ništa. Ja sam od 87. tamo, bukvalno ništa. Znači, bio sam na gnjetalicama, obišao sam cijelu proizvodnju. 11 godina sam bio kao proizvodni radnik. Sve što je bilo, to je danas danje. Danas danje ručno dižete gnjetalicu od 400 kila baruta, uđete preko lanaca, kao da vadite kofu iz bunara. Nije mogao se postaviti hidromotor i sklopka. Sve je, to je proizvodnja na štapu i kanapu, što je rekao, što je na VMA, meni supruzi ćerci, tadašnji ministar odbrane Đorđević rekao, eto, znači, to je toliko staromodna i proizvodnju, pare su se okretale ogromne, ali su te pare odlazile na drugu stranu. Dobro, to se vidi, taj trag se vidi. Vidi se sportski centar, vidi se, znači, bazen, vidi se hotel, vidi se, to se vidi, ali, nažalost, to je sve preko ljudi, preko života, preko mrtvih, preko invalida. Jer tamo su ljudi smatrani kao potrošna roba. Kao sapun, kao, znači, radno delo koje koristiš i baciš. Tako su ljudi. Evo,
Nigde niko ne pominje stradale radnike kad se slavi dan preduzeća. Nema nigde. Zašto na ulazu u fabriku nema jedna tabla sa upisanim imenima svih ljudi što su ostavili svoje živote u toj fabrici da bi ta fabrika ostala da radi i da danas radi. Ja želim da radi. Ja nisam protiv toga da ta fabrika radi. Mada su govorili da posle Radoša Milovanovića fabrika neće ni postojati. Bar im je tako govoreno u javnosti od pojedinaca. Pa tako su svi mislili, tako su svi... Svi su tako pričali, svi su bili ubeđeni. Znači, kad umre direktor, umreće i fabrika. Eto, fabrika je ostala da radi i ostaće da radi. I posle tog direktora, znači, koji je bio takav kakav je bio. Jel se promenio odnos učanaca i zaposlenih u fabrici prema vama? Pa šta znam, možda jeste, znači, pojedini su ljudi sad mi se javljaju, verovatno su dobili su, eto, tih malo hrabrosti poslije smrti direktora. Ima ih par što mi se nisu javljali, sad mi se jave. I tako, znači, ništa posebno. Znači, ostalo je bukvalno sve isto. I malo se ljudi, znači, ono što su se, što kaže, što su se plašili, sad se jave, to je jedino. Inače, oni što su bili, ostali su isti, ali ja, iskreno da vam kažem, više me i ne interesuju, ne zanimaju, znači, ne znači mi njihovo zdravo ništa. Kad mi je bilo najteže, oni su prolazili pored mene kao pored psa. Znači, prolazili su bukvalno, nisu mi se ni javljali, nisu ništa. Ja sam, mislim i ubeđen sam da sam mnogo za njih učinio mojom borbom. Evo, peta godina je u fabrici se, kao što znate, nije desila. Ni požar, ni eksplozija, niti je, hvala Bogu, niko nastradao, niti je ko izgoreo. Kažu, pričali su, eto, Milovan je protiv fabrike, protiv Lučana, Milovan će da zatvori fabriku, Milovan će da ostavi njihovu decu bez hleba. Niko nije rekao, Milovan je njegovo dete sahranio, ostavio svoje dete bez hleba, sahranio u grob, da bi se borio za tuđu decu, za tuđe majke, očeve, supruge. Znači, mislim da sam mnogima pomogao, sebi sam samo bolest i meni i supruzi. Znači, ništa drugo. Mi da vratimo ne možemo ništa. Šta mi dobijamo iz svega ovo? Ništa. Samo smo izgubili zdravlje, izgubili živce. A o novcu i da ne pričam koliko. 134. put ću sutra da budem u sudu. Pa dovoljno je samo da sam putovao, ništa drugo da me nije koštalo. Znači, svi su oni na dobitku. Posle moje borbe su dobili povećanje plata. Dobili su i video nadzor u celoj fabrici. Promenili su se dosta toga. Znači, dobili su i ta radna odela neka, kakva su sad, ja ne znam, nisam stručan da pričam. Znači, promenili su se i ti Burići. Počelo je da se vodi malo računa. Znači, počelo je da se prevlači taj baruc na prikolicama. Toliko toga je se promenilo, zahvaljujući mojoj borbi. A šta sam ja dobio? Ništa, izgubio. Zdravlje i ja i supruga. Čerka, znači, ali to ljudi ili ne znaju, ili ne razumeju, ili ne shvataju, da su samo oni dobili, a Nino, meni zdravo ne znači ništa, znači, a možda sam nečije dete, možda sam svoje sahranio, nečije sam možda sačuvao i spasio. Ne tražim niko da mi se, ni da mi se zahvaljuje, znači, zato, ali ne bi znao gde živim i s kim
živim da mi se ovo nije desilo, jel bi mislio da su mi pojedini ljudi prijatelji. Tako sam bar uvideo i video. Video, znači, kakvi su to ljudi, gde sam bio, u kako sam okruženju živeo tu ovoliko godina, s kim sam radio, s kim sam se družio. I bar sam raskrstio s tim. Slučaj 97. godine kada je nastradalo 8 Lučanaca u fabrici i tadašnja hrabrost, kaže da smo živjeli u nedemokratskom tada društvu, odluka države da pohapsi rukovodstvo fabrike, da oni završe u zatvoru, nekima suđeno, nekoma ne, i da direktor bude rehabilitovan posle petooktobarskih promjena. Dakle, u doba demokratije. Kako to tumačite? Pa ja tvrdim, ne da mislim, nego tvrdim da mi smo daleko od demokratskog društva i danas danje, a te već 97. godine smo bili mnogo dalje. Znači, šta da kažem, znači, ista ekipa, isti ljudi, samo su se menjali, bukvalno, znači, i sad su pojedini iz 97. I u ovoj su sad, znači, vladi. Evo ga Dačić, ja otkako znam, mislim da je moje godište. On je tu, on je u politici. Znači, da ne nabrajam dalje. Ništa se to toliko nije promenilo. Zato je direktor bio toliko dugo. Vlasti su se menjale. Te 97. nažalost, uneli su lemilicu. Znači, lemilicu za zavarivanje kesa, za zamrzivač, samo onu veliku, onu, ne onu stonu, nego ono što se nogom stis, da pakuju lovački barut i da vare, a svi znaju da je gore žica usijana, da bi sastavila. Ljudi su izgoreli, izgorelo je 10 ljudi. 4 žene i 4 čoveka su ostali na VMA, znači oni se nisu ni vratili, isto kao moj sin. Preminuli su tamo. I nikom ništa. Direktor, sada pokojni, bio pod istragom, oslobođen. Posle toga vraćen ponovo na mesto direktora. Umro kao direktor. Doduše, jedino nije oslobođen. Otišao je kao okrivljen, kao optuženi. Ali i da je živ, ne verujem da bi bio on optužen, da bi bio osuđen ikad, kad nije tad osuđen za 8 života, ne verujem ni da bi sad, jer on je toliko posle toga ojačao nego, znači on je posle toga, znači, bio šerif na konju, taj nije mogao niko da ga skine, tako da ne verujem ni da bi sad. Da bi sad bio osuđen za mog sina i za pokojnog Milojka, ali šta je tu je, ništa se promenilo nije, niti će se promeniti. Ne verujem dugo da ćemo biti pravna, demokratska država dokle god bude ovako, dokle god bude nam ovako sudstvo, ovaka vlast. Lično moje mišljenje je da će proći godine, ne verujem da ću doživjeti da mi postanemo pravna i demokratska država. Ne znam da ću dočekati i doživjeti da isteram ovo što sam za mog pokojnog sina. Da isteram upravo da bar da bude, za primjer, da bude bar neko osuđen. Mada na ovoj optužnici nema glavnih, nema poslovođe, nema, znači, nikoga od neposrednih rukovodioca, nema upravnika. Znači, svi su ljudi sklonjeni sa te optužnice, svi su bili na optužnici, optuženi su bili ova trojica. Sad su ostali Tomo Stojić i Vladimir Lončarević. Koliko očekujete da će trajati još suđenje? Ja se iskreno nadam. Ja se nadam.
pošto sad ne postoji prepreka, prepreka je bio direktor, svi to znamo, cela to Srbija zna, svi mi to znamo, pokojni direktor. Ja se iskreno nadam da će ovaj sud, da će ovaj sud ovo završiti do kraja ove godine, da će doneti pred... Nadam se, mada ne verujem više nikome, ne verujem ništa, ne mogu da... Ali se nadam da je sad, da imaju odrešene ruke i da mogu da ovo privedu kraju, da se ovo jednom okonča, da se završi, nema veze šta će da bude, kakva će presuda da bude, ali završim ovo jednom. Iskreno ne mogu više, znači, ni da izdržim, ni ja, ni supruga, ne mogu više da idem. Pa da sam najveći kriminalac, ja ne bi bio toliko puta u onom sudu, Ivanjičkom, 134 puta sutra. Pa da sam najveći bio, da sam narkodiler, ne bi toliko, ja mislim da najveći narkobosovi nisu toliko puta u sudu bili, koliko sam ja bio. A borili ste se za suđenje, da počne uopšte suđenje. Bili ste ispred predsjedništva Srbije, razgovarali ste sa predsjednikom. Šta biste ga danas pitali da imate mogućnost? Pa želja mi je da se još jednom za mog života, kad bi uspeo i ako bi uspeo da dođem do predsjednika, znači da mu se zahvalim, jedino što imam da mu se zahvalim, to je što je pokrenuta optužnica. Da nisam došao do njega, da nije bilo njega, ne bi nikad bila pokrenuta optužnica, kao što nije ni bila za tolike žrtve pre moga sina. A šta bi ga pitao? Pa pitao bih ga, ja i supruga i ćerka i advokat Vladimir Todorović smo bili, znači, bili smo sat kod njega u kabinetu, primio nas je, saslušao nas je, tu je bila cela svita, znači od ministra Vulina, s kim sam ja pričao pre toga, kad sam njega video, sve mi se okrenulo, mislio sam i da ne ulazim, znači u salu, nije mi advokat Vladimir Todorović dozvolio, jel ga, što imam da pričam sa Vulinom, sa čovjekom koji me sluša sat i po, ja mu sve ostavljam i pozdravlja se sa mnom i sa suprugom i obećava svu pomoć. Do današnjeg dana nam nije odgovorio, nije poslao ni papir, ni dve rečenice, ni ništa. Znači, šta pričam ja sa čovjekom koji je ministar odbrane, koji nema dana vojnog roka? Šta bi mu da... Svaka mu čast, hvala mu što me primio, udostojio, što me saslušao. Što nije... Ja bi našao za shodno da odgovorim toj porodici nešto bilo da skine s dnevnog reda. Taj čovjek je bio preko puta mene. Znači, šta bi pitao predsjednika? Se vratim na to. Pitao bi ga od svega onoga što smo pričali, što smo se dogovorili, od svega onoga što nam je obećao. Šta je ispunio, sem što je pokrenuta optužnica? Šta je još od toga? Na kraju nas je molio predsjednik države i mene i suprugu i ćerku. I... Znači, gospodina Vladimira Todorića, našeg pravnog zastupnika, da ne izlazimo u javnost, evo do današnjeg dana, ja još nisam, znači, nismo rekli šta je on nama sve obećao, jer nas je molio, kad izađemo ispred predsjedništva, tu su čekali novinari, da ne izlazimo u javnost, da ne govorimo, jer navodno to nije u njegovoj, znači, nadležnosti, a on nam je toliko toga obećao, evo, ništa nije ispunio, sem optužnice, i na tomu se još jednom zahvaljujem. Samo bih to htio da ga pitam. 5 minuta kad bi našao vremena da sednem s njim, voleo bi da sednem. Predsjednik je on nas, cele države, znači, svih nas, sad ko je ga glasao, ko nije, znači, to nije ni bitno. Predsjednik se, treba da se poštuje, da se uvažava predsjednik jedne države. Ćete otkriti šta ste sve dogovorili nekad i kada? To ću sigurno izaći, znači, u javnost. To sam hteo više puta da uradim. Međutim, na insistiranje zbog sudskog procesa, da ne bi posle svega ovoga, posle moje silne borbe, posle, znači, izgubljenog tolikog vremena i zdravlja i novca u sudu,
da ne bi napravio gore, znači, na insistiranje advokata Vladimira Todorića i advokata Borivoja Borovića, ostalo je da sačekamo kraj ovoga, pa da onda, znači, kažem, ali svake reči se sjećam, svaku reču, ako budem živ, ako ne ja, tu je ćerka, reći će ona, ako je već naredio i da se pokrene postupak, pa je trebao da kaže, ajte to završite, pa oslobodite te ljude, nema veze, nema dokaza, ali da se završi ova farsa, da ovo ne traje u beskonačno, da ovo ne traje 5 godina i ko zna koliko će još da traje, to je bar mogao da uradi za mog mrtvog sina, ako ne za nas i za moju ćerku, znači ja za mene i suprugu ne treba da uradi ništa. To je predsjednik države koga smo mi, koga je moj sin glasao, koga je išao te podržavao. Išao je u Niš, išao u Arenu. Sad je, nažalost, već 5 godina u grobu. Znači da nije bilo mog sina i sličnik, on ko zna da li bi ikad bio predsjednik ove države. Da, to smo vidjeli i prilično osjetljiv kada se dira porodica, bilo je tu i nekih naslova oko njegovog sina. Da li su očekivali da kaže javno da, eto, deca nisu otišla da rade na modnoj pisti, već rade u vojnoj fabrici i da je to praktično, jel? Da se može očekivati da neko nastrada. Već sam to više puta ponavljao i ponovit ću opet. Meni je tek posle onog razgovora kad sam slušao, jer sam toliko bio, znači, uzbuđen, toliko sam bio, on je to meni rekao, ja bi mu odgovorio, ali jedva sam uspeo da dođem do njega na ulici kad je došao, kad je bila poplava, znači u Lučanima, znači mi smo bukvalno upali kao Indijanci. I onda sam, kad je to prošlo, kad sam video snimak i kad sam čuo sam ja to, ali to su trenuci kad čovjek, kad sam ja, znači, nisam mogao da reagujem, a ja bi mu odgovorio, znači, pitao bi predsjednika, da li ikad niko na modnoj pisti izgoreo? Da li ikad neko na modnoj pisti, znači, da li se desila eksplozija, požar na modnoj pisti? A u Majicama što su radili? Pitao bi predsjednika, pa zašto im nisu nabavili odela? Protivpožarna, vatrostalna odela koja treba da imaju svi radnici u Namenskoj gde su požari mogućnost, eksplozija i požari su, znači, u sklopu proizvodnje su, znači, mogući. Zašto država nije uložila, mada, predsjednik kaže da je država uložila pare, da su dali pare, a gde su te pare išle? Ja samo znam i tvrdim odgovorno, jer još uvek radim u fabrici, punih 35 godina sam tamo. Znači, punih sam, ove godine sam slavio 35 godina i znam da nije uloženo ništa. Da proizvodnja nije osavremenjena, da ništa nije, znači, uloženo u proizvodnju, u zaštitu radnika. Znači, bukvalno ništa. Od opreme, od mašina, jedino poslije bombardovanja je obnovljeno, vraćeno ono što je bilo i nastavljeno da se rade oni objekti i one mašine što su bi... To je jedino poslije bombardovanja je urađeno, vraćeno u prvobitno stanje. Ništa nema novo, ni savremeno, ništa. Sve je, bukvalno, ljudi rade, da kažem tako, znači, na snagu, na ruku, utovar, istovar, prikolica, kara, džak, barut, znači sve je to, pa da ne kažem, ali to je bilo 19. vek, ali to se radilo u 16. veku. Ja mislim da to sve govori i o predsjedniku i o direktoru, da je kroz s tim rečima mi sve rekao. Sve je rekao, znači. Pokazao je se na čijoj je strani, koga je štitio predsjednik, koliko ja znam, treba da štiti građane i da on je predsjednik svih građana ove naše Srbije.
Hoće li prestati uopšte vaša borba za istinu, pravdu? Moja borba, to sam i rekao, i neće prestati. Dok sam ja živ, neće prestati, neće stati. Znači, jedino smrt može da me spreči. Ići ću i dalje. Znači, bilo kakva presuda u Ivanjici bude, znači, neću tu stati. Neću stati. Ovo mora stići i stići će sigurno do Evropskog suda pravde. To će 100% stići, samo ako ja budem živ, ali ako ne budem, stići će. Zamolio sam i advokate i sve i svi su dokazi, svi su argumenti da to može otići. Šta će biti, vidjet ćemo. Uglavnom, borba moja, dok sam ja živ, neće. Neće. Ja odustati neću. Jer znam šta se desilo, bio sam prisutan. Znači, ništa me ne može sprečiti, sem smrti. Još jednom ponavljam, neću sina nikad prodati, neću ga izdati. To mu se svaki put, kad odem na grobi, zakunem. Milovane, hvala vam što ste još jednom bili naš gost i što smo govorili o procesu suđenja. Hvala i vama.